Danas je u Žitkovcu održan pomen 40 dana od ubistva porodice Đokić. Uplakani prijatelji i rodbina okupili su se oko porodičnog groba. Leleci i naricanje Goranove majke Stojanke svakome cepaju srce i dušu, jer nema više kome da se nada, niti večeru da sprema. Skrhana bolom, plače i nariče za najmilijima. Za nju više život nije život i moli Boga da je što pre odvede njima. Rođaci kunu ubicu, jer on će u zatvoru da jede i pije, a njih troje su u grobu. Mladu Likicu, umesto iz kuće da su izveli svatovi, izvela ju je povorka. Da je barem nju ostavio, lakše bi im bilo. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.